Malo pevači, a sa obzirom da ima mnogo gostiju, ne mogu svi da sednu u isto vreme, tako da sam naše drage glumce poslala malo u kuhinju da pogledaju čime će se poslužiti. A na samom početku emisije, naravno, uživali smo u Anabelinoj pesmi. Anabela, zdravo, dobro mi došla. Veliki pozdrav tvojim vernim gledalcima. Nadam se da je ova pesma lepo zaživela i zaista postala pravi hit, Anabela. Pa ja to ne volim stvarno da kažem, to ostavim na publici, oni su ti koji treba da prihvate nešto ili ne. Ja znam da sam je stvarno od srca snimila, meni se jako, jako dopala, pozdravila bi divnu Milo Jovanović i Marka Drežnjaka koji su radili ovu pesmu, divne, talentovane ljude i iskreno se nadam da ono što ja osjećam dok je pevam da ću preneti na njih, na publiku. I ja verujem da si uspela, zaista. Hvala puno. Za nama su još dve lepe dame, naravno Darija, zdravo i tebi, dobro mi došla posle dužeg vremena. Zdravo Lea i dobar dan svim gledalcima. Evo, nismo se neko vreme videli, ja čas na putu, čas radim i tako stalno nešto se dešava, ali evo, drago mi je da se konačno vidimo. I mene isto, danas ćemo uživati u jednoj tvoje pesmi, naravno i u duetu sa ovim divnim momcima, velike aplauze za njih. Za Projekat Band, da, duet koji je baš postao hit, moram neskromno da kažem. Jeste, Projekat Band je zaista napravio odličan izvor
izbor što je uzeo tebe, ali boga mi imate vi dosta hitova mimo ovog dueta o čemu ćemo pričati tokom emisije. I naravno, meni draga, naravno, Jelena sa 2L posle duže pauze iz opravdanih razloga, jer je postala umeđu vremenu mama jednog sjajnog dečaka. Čestitam ti od srca. Hvala, drago mi je što sam posle dužeg vremena ovde i opravdano, kao što si rekla. Znači, nisam bila tu, ali eto, uvek je zadovoljstvo i da promovišem nešto novo i malo da se odmaram. Sa tobom je naravno i Marijan, da, jedan divan duet. Je posvećen Kemalu Montenu i pričat ćemo kasnije o tome, ali evo, Marijan iz Leskovca stigao specijalno za ovu tvoju emisiju. Hvala ti puno, Marijane, naravno, uživat ćemo u vašem duetu. A sad, naravno, pre nego što malo živo zapevamo, jer Anabela malo žuri i malo ne može da nam ostane do kraja emisije, a i pun studio je, evo, s druge strane, su svi glumci. Ne sumnjam ja da ćemo kolege to fenomenalno da odrade. Da, hoćemo. Kakvi su Anabela planovi? Da li je leto prebukirano ili tek kreću polako kontakti? Pa, recimo da jeste ono, onoliko koliko sam ja želela, ništa sad nešto da zanemarim opet svoj privatan život, volim nekako da balansiram, da imam dovoljno vremena i za jedno i za drugo, tako da baš onako kako sam priželjkivala, i radno i paradno. I paradno, dobro. Ja to nekako spojim zajedno. Ono što je svakako zanimljivo, naravno, kada sam te videla, posle dužog vremena ponovo plava. Da, kao što sam ti rekla prošli put, shvatila sam da se plavuše bolje zabavljaju, pa eto. Ima tu istine, mogu ti reći. To je tačno. Istina. Dobro, bolje se zabavljaju, a da li ih ozbiljnije shvataju, to morat ću i Dariju da pitam, jel? Ja garantujem i tvrdim da su te viceve o plavušama izmislila ljubomorne crnke. Dobro. Tako da, bolje da Darija pređe u naš tim. Da, Darija, šta misliš o tome? Ja smatram da uopšte nismo ljubomorne, sad ko je izmislio te viceve, možda zbog nekih izroda vašeg roda, ali ne znam, nikad nisam bila plava, bila sam baš onako smeđa, nešto svetla, čokolada, ali nisam nikad plava, ali moram da priznam, vas sve tri vidim baš kao plavuše, stvarno vam fenomenalno stoji. Ali da li se dobro zabavljamo, to ćemo ti reći posle emisije. Pa znaš kako da vam kažem, crnke se fenomenalno zabavljaju. Aj, dobro. I tekako znaju dobro. A sada da proverimo kako se zabavljaju crnke i plavuše. Boga mi, ovde momci su svi tamni, je li tako? Tako da sa nama je sjajan bend. Nešto zdravo, dobro mi došao, veliki aplauz za tebe. Spusti nam jedan mikrofon i da krenemo u našu malu muzičku igru i kasnije, naravno, da se vraćamo na naše uobičajene teme sa meni dragim gostima. Ko nam kreće? Na oboj te i sve, pa u nas.
pita na ustama, jeli uleta srce je moje, vrh medenog brega, tu je puno duše, padalo snega. Ko malo ode na dlanu, čuvam te i svaku tvoju manu, moja je ljubav, noć što ne tone, poljubci moji, za tebe zvone. Ako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi je šalješ, što ću sa njom, ma nije mi ljubav, mala smarsa, moj život gusta farsa, jer ne dam da upoznamo. Ne ovako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi ga šalješ, što ću sa njim, ma nije mi ljubav, mala smarsa, moj život gusta farsa, ja mu ne dam da upoznamo. Ti si bar cura sa juga, ti znaš da je kome se tuga, ja sam stari var, što ne pijeni do sada i svojoj ženi. Kad si tu sve krmi i sjeva, u meni sve leže i pjeva, ti imaš ljubavi za pola svijeta. A sreća voli sa tugom da šeta. E ovako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi je šalješ, što ću sa njom, ma nije mi ljubav, mala smarsa, moj život pusta farsa, ja joj ne dam da upoznamo. E ovako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi ga šalješ, što ću sa njom, ma nije mi ljubav, hvala. Ovo može samo kod nas. Kada bi me pitali s kim bih noći noćila, kada bi me pitali s kim bih pesme pevala, hej, s tobom bi noću zvezde brojala, hej, s tobom bi zori rosu ukrala, hej, s tobom bi noću zvezde brojala, hej, s tobom bi zori rosu ukrala, hej. Oba! Si draga otišla od mene, ali srca nećeš nikad. Nikad tako ja voleo nisam, a i sumnjam da ću ikad. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te, voleću te do kraja života. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te, voleću te do kraja života. I poštovani gledalci,
pre nego što podelim poklone mojim gostima, jer su mnogo netrpljivi da probaju sve specijalitete, naravno, želim da vam kažem da ukoliko želite 7 dana besplatnog gledanja preko 100 TV kanala, svih Pinkovih, svih nacionalnih i regionalnih kanala, kao i sve kanala Arena Sporta, preuzmite naravno aplikaciju Klink sa Apple ili Play Store-a. Za više informacija posetite stranicu www.klink.rs ili kontaktirajte naš call centar na +381 11 44 33 444. Veliki aplauz naravno za Klink Pink. I evo, dok moji glumci se ludo zabavljaju u drugom delu studija, ja ću sa mojim dragim muzičarima predstaviti na početku emisije, naravno, naša dva sjajna restorana. Marija, zdravo, dobrodošla. Ovde ti je pomoćnica Jelena, a u drugom restoranu, Konoba Akustik, svakako je Darija i njeni momci. Izvoli, Marija. Čime ćemo se danas služiti i šta Royal Spanuti? Zdravo, Lea, zdravo svim vašim gledalcima, naravno i gostima. Wellness i Congress Hotel Royal Spa sa 4 zvezdice dolazi iz Banji Koviljače. Moram da kažem da se nalazi na samom ulazku u jedan od najlepših banjskih parkova u Srbiji. Ova hrana naravno dolazi iz našeg restorana. Vaši gosti će imati priliku da uživaju u raznim predjelima. Tu su pršute, mesni rolati, onda naravno neizostavni roštilj i za kraj svakako jesu kolači. Naravno, naša preporuka posle ove silne hrane, da kažemo, jeste relaksacija u našem wellness centru koji nudi zatvoren bazen sa hidrojarom, masažnim delom. Tu je i svet sauna, finska sauna, ruska sauna, tursko kupatilo, letnja terasa sa spoljašnjim džakuzijem, relaks zona, veliki izbor masaža kako za lice, tako i za telo. Ono što još nudi naš hotel jeste i kutak za naše najmlađe posetioce, jeste Royal igraonica Bombonica, dok mališani uživaju, roditelji se mogu opustiti u našem wellness centru. Tu je takođe kongresni centar i ono što je zanimljivo, ajde da kažemo i aktualno, jeste aktivan odmor za sve ljubitelje prirode i adrenalina. U pitanju je spuštanje paraglidingom sa planine Gučevom, vožnja gumenim čamcima kroz reku Drinu i naravno vožnja džipovima kroz šume. Naši, znači, gosti mogu poznati znamenitosti Tršića i Tronoše vožnje džipovima. Sjajno, Marija, mnogo ste hrane doneli i to ćemo degustirati svi zajedno. Verujem da će Jelena uskoro posetiti, posebno što... Je li tako? Da, da, jeste sa Okanovićem. Prvo u Vrnjačkoj banji, a sada u Banji Koviljači. I što je najvažnije, ima dečija igraonica, a ti si sportski tip, tako da možeš da uživaš u svim ostalim sadržajima. I budućnosti u našim banjama. To su apsolutno svi zaključili, tako da eto ovog leta preporuka da svi idemo u banje i da uživamo. Evo, veliki aplauz naravno i za Jelenu i za Mariju. Konoba Akustik, izvolite, šta ste sve doneli, šta ste predstavili i odakle nam dolazite? Mnogi već znaju da ste na 5, zapravo 6 lokacija, je li tako? I da sve vrvi, naravno, kad je Konoba Akustik u pitanju svuda. I na moru, i na Zlatiboru, boga mi, u Beogradu i u Pančevu. Hvala vam. Konoba 32 Akustik, kao što znate, na 5 lokacija. Beograd, Pančevo, Sutomora, Zlatibor i najnoviji restoran Kotor. Kotor je specifičan po tome zato što radi preko cele godine. Znači, jeste na moru, ali radi i zimi, što je jako lepo i zanimljivo. Imamo nacionalnu i internacionalnu kuhinju i imamo tamburaše bukvalno svako veče i svako veče u Konobi 32 Akustik je veselo i bez obzira da li je vikend ili ne. Organizujemo različite vrste proslava, rođendane, sada su aktualne proslave godišnjica matura i to je to. I to je to. Veliki aplauz naravno za vas. Hvala. Verujem da ste spremili voucher i za glumce i za pevače. Ćete sada podeliti pevačima? Sada ćemo samo za pevače. Dobro, ko će dobiti vouchere? Projekat Band će dobiti jedan voucher. Band, evo, izvolite. Da, za mature, vi svirate mature, dobro. Darija takođe. Darija takođe, veliki aplauz za Dariju, naravno. I ovde imamo za Jelenu da povede svoju porodicu. Evo, mi smo sada, poštovani gledalci, najavili, naravno, sve što vas može očekivati ako posetite Royal Spa, naravno i Konobu Akustik. A sada Darija, s obzirom da je dobila jedan lep voucher, može polako i da ide na podijum, uživamo u njenoj pesmi. Veliki aplauz i naravno nastavljamo sa našom emisijom Nedeljno popodne.
ulicom gde spavaš tuđa, da još loše ti odoli. Pravim ti od kiše pesme, znam da posle ti ih ne sme, pa te mrzim što te volim. Opet mi te san, ko kaznu donosi, opet za sve moje greške si kriv. Još mi sećanje sa tobom prkosi, od kad nema te ja jedva se živ. A noć po noć sve bolija, nikad sporija godina. I kad varam te, samo varam se, da ne tuđim si u snama. Ko kasno donosi, opet za sve moje greške si kriv. Još mi sećanje sa tobom prkosi, od kad nema te ja jedva sam živ.